Sledeće pitanje je za Dejana i za Dalilu. Gde je Dalila? Evo me. Dobro. Kaže ovako, kada ćemo čuti već jednom kako je došlo do pucanja vaših braka, pošto se vi važili u javnosti za idealan par? Kako je došlo do pucanja? Da. Što se mene tiče, došlo je do pucanja ovdje u realitiju i ništa prije toga nije bilo, kraj i tačka. Ne zanima me ova osoba, ne znam šta nije jasno gledaocima i svima. Ne zanima me 5 godina što smo proveli zajedno, ne zanima me šta smo radili zajedno, gradili, zidali ili... Ne interesuje me, jel razumije neko? Ne zanima me da lupa glavom u zid, ni on, ni bilo ko drugi. Više me ništa u mom životu ne interesuje. Interesujem sama sebe, kako ću se ja osjećati, da li će meni biti lijepo. Pomislila sam da mi je s druge strane lijepo, da će mi biti lijepo i da će sve biti onako sjajno, krasno i bajno kao što je bilo na početku. Milane, više ništa nije sjajno, krasno i bajno. Ne treba mi ni veza sa Filipom. Završila sam sa njim u rajskom vrtu i kraj. Dene. Kraj. Ne zanima me ništa više. Izvolim, ali. Možeš ti da daš neki konkretni odgovor? Nemam šta, ona je dala samo odgovor, ona je rekla kaže, da... Kaže, prekinite! Čuo sam pitanje, posle... Ona je bila sama rekla da sve što je bila pričala da je lagala i da jedino ono što se nama desilo to što je se zaljubila u njega. Da ništa drugo tu nije bilo, ja stojim pri tome, kod nas ništa nije bilo, bilo idealno sve. Kaže, važili ste u javnosti za idealan par, kako je uopšte došlo do pucanja? Pa eto, tako što se ona zaljubila, mi jesmo važili. I bili smo to što jesmo bili, to ne može se ospori, niti dajem nekom, kad god neko hoće sa strane da prokomentariše bilo šta, da je bilo negativno ili nešto loše u tom našem odnosu, ja ne dam da se to kaže, niti ću ikad dati. To je za mene bio najsavršeniji odnos koji je mogao da postoji. I danas, sutra, volio bi opet negde tako neki odnos da mi bude kao što smo imali nas dvoje, ali daleko od toga mislim da se neću ženiti narednih ihahaj, niti ću planirati, tako da jedini naš... Naša greška koja je bila je greška gdje se ona zaljubila drugog momka. To je to. Fran? Dobro večer. Dobro večer. Dobro, okej. Okay. Evo pa da sad konkretno prokomentirao bi... Javate se ljudi za reči nečije, kada je to nebitno. Ovoga, prokomentirao bi sad ovo i nešto iz prošlog. Prvo, ako te ne zanima stvarno ono, onda te ne treba zanimati ni da li je dobio stvari, ni kog pozdravlja, ni apsolutno ništa. E, ne zanimaš me ni ti, ni on. Dobro, jebite se zajedno. Super, budemo. Nije problem. Ma ne zanimaju ovako, me ovi ljudi, razumije? Ne pa ja mislim da... Ja, meni je samo krivo što moram da živim naredni 8 mjeseci ovdje. Ništa drugo, ne se jebu međusobno. Ne zanima me! Ovoga... Čomi, samo malo. Slušaj, ja ga popizdim. Ne da ću uzeti stvari, nego ću sve zapaliti ovdje na sred zasluge. Pa ne ga oblači, Fran, i oblačite se ovdje međusobno. Nemoj ti da brineš šta ja pričam o stvarima i o kojim ljudima ja pričam. Ja, hvala Bogu, mogu brinuti šta hoću. Uglavnom, šta sam htio reći, Milane? Pa ja mislim da je već i prije ona njega prestala. Imate neke jake emocije prema njemu, jer kao što je više puta rekla... Tebe ću da poslušam, tebe veliki prijatelj. Kao što je više puta rekla da ga voli ko osobu, znači ti kad prijatelja voliš... Ne voli, njoj sad rekao da je voli. Pa dobro, ti kad nekog voliš ko prijatelja, nećeš dopustiti povređivati ga na neki način, tako kao. Znači, apsolutno ju boli briga za njega, niti ga voli ko osobu i pitaj Boga koliko to već traje. I druga stvar, ja mislim da je u ovoj cijeloj... Pa Paula sve i sva što radila pa si je volio najviše na svijetu. Hvala Bogu, pa u ovoj priči si ti Paula, ne on. Ne razumijem, u ovoj priči si ti Paula. U ovoj priči si ti Paula, me razumiješ? U tom je problem. Ovo su isto ko neke osobe s lažim štitovima od prošle sezone koje su visoko letile pa su na kraju realitija nisko padale. Jako su nisko padale na kraju realitija. I druga stvar, njezin najveći problem je to što je Dejan sad ima podršku, što ona u ovoj priči nema neku podršku, to nju najviše muči koliko ja vidim. Mislim, i šta je realno. Alo, Fran, ne radim se o podršci koja je kao podrška fanovima. Ne pričam ja podršku fanovima, nego ko da je bitno. Ne, pričam se o ljudima. Koji su bili u našim životima. Pa dobro, jesu bili u tvojim ili u vašim? U našim. Pa u čem je problem onda ako njega podržavaju? Ako su bili u vašim? Problem je u tome što... Jesi s Filipom, trebate bolit kurac onda ko njega podržava. Trebate apsolutno bolit kurac ko njega podržava. Problem je u tome što su te osobe rekla šta god da se desi ovdje. Čekaj, Pikrete. Znači, aj sad neću da navodim primjer. Šta god da bude, bit će tu... I onda kad izađem napolje, reći će mi sve ono što nije trebalo. Pa ti se onda ne trebaš tu na Dejana ljutiti što je oni govoriti kao on dobio stvari, on dobio velike budžete. Treba apsolutno boliti briga. Naravno, zato što on danas otišao, urazio
i namjerno mene isprovocirao sa rečenicom kad je pozdravio koga je pozdravio. Može on pozdravljati kog hoće. Šta tebe treba brigati? Pa jeste, šta tebe treba boliti kurac kog on pozdravlja? Ne zamjerite. Šta tebe treba? Imaš tamo, imaš dečka za kojeg trebaš brinu, tebe boli kurac kog Dejan pozdravlja na radiju. Problema, nikom vikend, nikom šema. Tebe treba briga kog on pozdravlja. Nju i tekako boli to što Dejan ima veću podršku od ljudi u kući i to što dobiva velike budžete. Ona govori kao sad se promijenilo, sad ti kog boli kurac, ako što Dejan dobiva sad velike budžete, što ti ima briga. Upravo si. Što kaže Miki, svako ima pravo na svoje mišljenje. Izvoli, stare, Filipe. Dobro večer. Ne znam što ste pravili. Tiše ljudi.